Veliki pozdrav svima, želimo vam dobrodošlicu u Medija centar stadiona Rajko Mitić. Navikli ste da se početkom godine uvek družimo jednim ovako lepim povodom, imat ćemo priliku da predstavimo novo pojačanje Crvene zvezde, o kome se radi, o kakve on kvalitete ima, otkriće nam naš sportski direktor, gospodin Mitar Mrkel. Dobar dan svima, želim da vam predstavim našeg novog igrača, Nemanju Motiku, koji dolazi iz minhenskog Bajerna. Trebao je da bude budućnost Bajerna, postao je sadašnjost Crvene zvezde. Mi smo u poslednjih nekoliko godina kao klub rasli iz godine u godinu, postavljali sve bolje i bolje rezultate. U ovom prelaznom roku smo doveli igrače kao što je Ohi, najbolji strelac iz Norveške lige sa 28 golova, Pićini iz Valencije i sada Nemanju Motiku iz Bajerna. Mladog, ekstra talentovanog igrača, jasno pokazujemo u kom pravcu klub želi da ide u narednom periodu. Želimo da napravimo jedan iskorak ka gore i verujem da ćemo u tome uspeti, a verujem i da će Motika svojim talentom pokazati zašto je došao u Crvenu zvezdu i da će biti ljubimac navijača Crvene zvezde. Hvala vam najljepše. Ja ću sada i Nemanju zamoliti da kaže kakve su to prve impresije po dolasku u Crvenu zvezdu. Pa, imao sam više ponuda od dobrih klubova, ali kad je došla ponuda od Zvezda, onda nisam puno razmišljao i brzo sam se odlučio da uzmem da dođem vamo i igram za Zvezdu, jer Zvezda nije mali klub, jedan od najvećih za mene i ima veliku historiju i nema tu puno razmišljanja. Hvala ti, Nemanja, najlepše na tvojim prvim utiscima. Ja ću sada da zamolim, naravno, i predstavnike medija prvo da se predstave, onda i Nemanja i, naravno, gospodin Mitro Mrkeli postave pitanja. Izvolite. Izvolite. Kako vidite Nemanju, obzirom da je igrao seniorski futbal, da li mislite da je sposoban već da u Superligi pravi, ajde da kažemo, razliku i bude puno pravan član postavljeno? On je veliki talenat. Pratili smo njegove igre i prošle godine u trećoj ligi i ove godine u regionalnoj ligi. Pokazuje da u tim ligama kao mnogo mlađi može da pravi razliku, da postiže golove i verujem da jedan takav talenat koji je i radio i trenirao sa prvim timom Bajerna, sa igračima koji su svetski nivo, može da napravi razliku i u Crvenoj zvezdi. Hvala, izvolim. Miloš Stojanović, 52. Nemanja, dobrodošao. I pitanje, znamo da si se konsultovao sa Markom Marinom, da li je bilo još nekih tako jačih imena o kojima si pričao o dolasku zvezdu? Pa, Marko Marin je jedno ime najveće. S njim, njega sam sreo slučajno na aerodromu u Mihenu i pa smo pričali i upoznali smo se i sve najbolje mi je pričao za ovaj klub i da i on vjeruje u mene i zna za moju kvalitetu i tako. Aleksandar Radonić, Kurir. Nemanja, pitanje za tebe. Rekao si da je, kad je došla ponuda Crvena zvezda, da nisi dugo razmišljao. Pa čisto, jesi vaspitan u zvezdinom duhu, pošto smo čuli da si iz zvezdaške porodice, pa ako možeš malo da kažeš i o tome. I drugo pitanje je koliko ti znači što će tvoj brat Nikola biti ovde i da li veruješ da će uskoro moći da se pridruži u prvom timu? Pa, da, nisam puno razmišljao, zato što od malena sam bio uvek zvezdaš, to od mog tate. I bio sam fan kad sam bio mali uvek od Pixija i tako. I drugo pitanje, ja i moj brat smo uvek zajedno i ovo sad sljedeći korak što idemo zajedno, on je kod odmladinske škole još, ali vidit ćemo sad i to je sve super. I on je već ovde mjesec dana, nije mjesec dana, nego nekolike nedelje i
pričam isto sve najbolje za to i sad za ovaj klub i rekao je da moram doći obavezno. Dobar dan, Nikola. Dušan Nikolić, 24-7. Bio si u Bayernu, takođe velikom klubu. Da li možda je neka paralela, sistem, da napraviš neko poređenje Zvezda i Bayern? Pa, znate, svi Bayern je isto jedan veliki klub, ako nije najveći, ali za mene Zvezda isto jedan od najvećih i jedan tradicionalan klub i ima, kako kažem, veliku historiju. Pobijedili su Lige šampiona i imaju puno titula. I zahvalan sam tome što ovakav klub vjeruje u meni i da su me ovako dočekali. Darijan, izvoli. Kako bi sebe opisao kao igrača, odnosno videli smo da možeš da izgraš ih za tri mesta iza špica. Da. Gde se najbolje snalaziš, rekao bi su po golovima da najviše voliš da igraš po levoj strani i oni videoslicima što su dostupni. Pa, prije sam igrao više iza špica, ali sad u zadnje vreme igram lijevo krilo, ali znam i na desnu igra, tako da nije mi bitno da lijevo ili desno, ali u zadnje vreme sam više igrao na lijevoj strani. A znam istru iza špica da igram. Još jedno pitanje. Kakav je bio razgovor sa Dejanom Stankovićem? Nisi prošao pripreme sa Crvenom zvezdom, nisi još upoznao sa igrače. Jel možeš da nam kažeš šta ti je rekao trener i kakav je tvoj, ono što se kaže, pogled na Crvenu zvezdu? Jel ti možeš stvarno da se izboriš za mesto u startnih 11, jer prema svemu što mi vidimo, Crvena zvezda ozbiljno računa na tebe? Da. Mislim da sa svojim kvalitetom mogu da pomognem klubu da više titula pobjeđivamo i tako. Šta ti je Dejan rekao sam u tom? Još nisam imao pravi razgovor s njim, ali uskoro ćemo imati, da. Izvoli dalje. Evo, direktore, još jedno pitanje. Dejan Stanković je rekao da su mu praktično sve želje ispunjene sem jedne personale, verovatno misleći na, nije moja, ali misleći na Ada iz Momka i Šerifa, pa kakva je situacija tu, imali nade? Znamo da je u većem delu Evrope prelazni rok završen. Čekamo. To je odgovor. Da li ima još pitanja? Izvoli. Pitanje vezano za Pavkova. Kakav je njegov status? Generalni direktor je rekao da nije ovo pravi trenutak da ode, s obzirom na interesovanje iz Amerike. Da li je moguće da on ipak promeni sredinu ili ostaje na Marakani definitivno, s obzirom da je licenciran za Evropu? Pavkov je izuzetno važan igrač za Crvenu zvezdu i u ovom trenutku potreban Crvenoj zvezdi. Neće ići nigde. Njegov status je, kao što ste i primetili u prethodnoj rečenici, da je licenciran za Evropu. Biće tu i, verujem, i dalje veoma koristan za naš tim. Hvala vam najlepše što ste bili. Hvala vama, dragi gledaoci. Mi ćemo sada preći na fotografisanje.